энергия, još fokusa, još snage. Divine, probudi sve u sebi. Pozdrav za sve pratioce MMA Respekta, dobrodošli u moj novi intervju, na moje veliko zadovoljstvo. Moj novi gost je Miran Fabijan. Pozdrav Mirane, kako si? Zdravo, zdravo, evo, top, sve top. Pripreme idu ko treba, danas smo imali sparing, nije bio moj dobar dan, prebili me, Ivan me prebio, svi me prebili, jao mene, ali bit će dobro, dobro kad imaš loš dan tu, valjda kad me Vitasović prebije nije loše, znaš, pošto je baš, on je baš klasa borac, tako da, mislim, nisam zadovoljan sa sobom bio danas, ali evo, imamo se zelgom posla da ispravimo stvari, imamo 3 nedelje, bit će to sve kako treba 30. Ljubljani. Da, sam želim da ti se zahvalim. Video sa tobom posle tvoje pobjede protiv Spakovića, to mi je najgledaniji na kanalu. 84.000. Da. Nisam znao, ja se još razmišljam ono, ko je Miran Fabijan ono. Nisam dugo u MMA sportu i nisam znao, rekao, ko je Miran Fabijan. A prvi mi za tebe je rekao, čuo sam se sa Nejcom, radio sam intervju za VFN, kaže, ozbiljan event bio, ja mislim da je... Da li si protiv Dajčmana radio, kaže, ozbiljan event, Fabijan se vraća, haos će napraviti. I tad sam ono da kažeš, prvi put čuo za tebe, ono, izvini, ne znam, ono, nisam toliko pratio kickboks. Ma da, slušaj, nema problema, znaš, kako ti kažem. Sad ovaj hype što se desio se, ja nisam ništa kriv za to, znaš. Mislim da je to sve preterano, To je bio meč ko meč, pobediš, izgubiš, ne znam, to je sad koliko ljudi me sad znaju, koliko me ljudi pitaju, stanu ove poruke, ja sam ono, znaš, wow, šta se dešava. Ba, gledaj, to je tako, dobro da je to tako, nadam se da će to trajati, da ću sad dokazati da nije bio Spahović samo jedan dan, da će tako kao Spahović pasti žgela i da opravdam to što se dešava. I vidjet ćemo, da. Znaš, ljudi znaju, ljudi ne znaju, sad znaju, da, to je bitno, da si sad saznam. Šta ćeš, to neko prati K1, neko prati MMA. Mogu pa da kažem da je sad baš, u Sloveniji je uvijek bio ono hype, uvijek sam imao fan bazu, tako da u Sloveniji se nije puno mijenjalo, no ja ti kažem sad kad se šetam po puli, svaki dan me ljudi zaustavljaju, pitaju Fabijan, svaki dan, znači po puli. U puli svi me znaju, tako da da, to osjetim razliku, ali inače znaš kako, treba raditi, treba trenirati. Na treningah je uvijek isto teško, isto tvrdo, tako da u sali je sve isto uvijek. Da. Zanima me to kad si se vratio na VFR, kad si krenuo se boriš, zašto si uopšte vratio na MMA sport? Ono, znamo, tvoje prve dve borbe si radio protiv, nažalost, izgubio si od Truščeka, od Želve, zašto si se vratio? Ma gledaj, ja sam prve dve borbe napravio brez MMA treninga. To je, tada je bilo, to, znaš, tada je bilo MMA toliko u povojih, to se nije baš ništa znalo. Nismo ni znali da bit će nekad to dva poraza kao sad, šta ima skoro, ono, treće. Vratio sam se što me sin zamolio, deca me zamolio, ono, znaš, nisu se sjetili kako je bilo na borbama, da starši sin se sve sjetio, da, i kad im je pričao, oni su htjeli oni to osjetiti, pa sam rekao, ajde, vratit ću se. Nate me je zvao, rekao sam jedan lagan meč, doveo mi nekog borca koji ima 2 poraza. Ne znam, Kravarik se je imao prezime. A onda se par dana prije eventa ozlijedio protivnik. Mislim da u četvrtak me zvao Nate da bi trebao uskočiti u main event protiv Dajčmana. Dajčman je bio prvi izazivač oktagona, ozbiljan borac. Pa dobro, ako treba spasiti event, hajde idemo to spasiti. I tad sam se vratio po 4 godine, poslije 4 godine brez borbe, bio sam ring rast i sve, nije se vidjelo ovog ring rasta, 45 sekundi sam nokautirao Dajčmana i eto, počela je ova priča koja traje, tako da vidjet ćemo koliko. Ja kao kažem za sebe, ja sam u ovom sportu gost, radim ozbiljno, želim nešto napraviti u tome, a ne bi me... Ništa, nemam nikakvih ciljeva, samo idem borbu po borbu, nadam se da ću pružiti publiki dobru borbu i to je to što me gura napred. Da, mislim da je publika to je prepoznala, ono što si rekao pre borbe, to si učinio na borbi, malo to ljudi ono ostvari, ono. Dosta ljudi priča pre borbe, ali kad dođe borba bude skroz druga priča, ti si ispoštovao ono sve što si rekao.
Ma znaš kako, ti kažeš da ćeš pobijediti, ti uvijek to misliš da ćeš pobijediti. Onda se ne uvijek poklope, znaš. Mogu bi mene tamo onaj udarac od Spahovića nokautirati, pa ja bi izgubio. Ali gledaj, effort i moja predstava je bila ista, znaš. Jedan mali detalj jedan može odlučiti, da. I onda bi reći, da sad pričao gluposti, bla, bla, bla. Nisam ja pričao gluposti. Ja ono što sam pričao sam htio napraviti, ja ono što sam pričao sam išao da napravim, a imao sam sreću što sam uspio napraviti. Znaš, sad ako bi me ovaj overhand položio, da, ja to ne bi napravio, ali sve drugo bi bilo isto. To je ovaj sport nezahvalan, znaš. Ja pričam sad, ja ću nokautirati Žgeru, da? Ja ću ga nokautirati, ja sam siguran da ću ga nokautirati. I zato ja to pričam, ja ću ga ubiti. Zato ja to pričam, ali opet imamo ovaj sport gdje se može svašta desiti, znaš, sad. Ja, kako bi ti rekao, to opravda šta si rekao, desilo mi se da sam pričao i pol delju kako ću ga nokautirati, pa sam ja bio nokautiran. Tako da, ovo nekad se desi suprotno, tako da nadam se da bude uvijek tako. Zanima me Tako je bilo u Sanremu, da. da li si očekivao toliku pažnju ljudi posle te tvoje pobede protiv Spahovića, sve usmereno na tebi, ko je Miran, svi pričaju o tebi, bukvalno u posljednje par meseci si napravio najveći hajp i da kažem sve se vrti oko tebe. Ma znaš kako je to? Borba je bila baš luda. Ja ne znam, mene to po, me, ja sam puno borb napravio ovako ludih, znaš. Ali ovo me je baš nešto povelo i onda kad napraviš takvu borbu, jednostavno ti dobiješ taj hype. Ja nisam tražio tog hype-a. Meni taj hype ne treba, znaš, kako bih rekao. Ja se punim sa drugim stvarima, imam djecu, imam ženu, imam posao. Uživam u treninzama. Meni taj hype ništa ne predstavlja nikakvog bremena, nikakvo ono. Ali on se desio i sad je tu. Šta? Ja nisam ništa napravio za to. Znaš, neki pričao, ne znam, Kičo Stamatović je rekao, ne zaslužuje Fabian taj hype. Ja vjerovatno stvarno možda ne zaslužujem. Znaš, možda zaslužuje više on takav hype što momak mlad ode iz Crne Gore u ATT, radi ko lud. Znaš, pusti decu. Kod mene je to sasvim drugačija priča, znaš, ja sam išao iz Nove Gorice, ja sam obezbedio, ja imam dobar posao, ništa nije teško, znaš, tako da, ne znam, zasluženo, nezasluženo, možda čak i nije zasluženo, ali tu je taj hype i mislim da svaku borbu koju sam napravio do sad, ni jedna nije bila dosadna i neće biti. Gledaj, sad ću ja vam kažem nešto. Mogu izgubiti borbu, ali ova borba bit će spektakl, pošto ja ću se pobiti tamo. Ja idem tamo, meni je sve jedno. Znači, ljudi kalkuliraju s kim ću, kako ću, zašto ću, da. Ja ne kalkuliram, ja ću se najboljim, ja ću izgubiti, ja ću se najbolji, neka mi dokaže da su bolji. Znači, neka me nokautiraju. Neka me sad, ne znam, neka me sad Žgela složi, neka me zakiseli, ja ću mu reći ruka Žgela, ti si najbolji borac s kim sam se borio, idemo. A će biti suprotno, ja ću zakiseliti Žgelu, a onda kao obično, ja to je bilo to, zato, ono šta. Ja vam garantiram nešto, ako budu ja ikad izgubit meč, neće biti jednog samog izgovora. Znači, samo ću vam reći, bolji si borac, svaka ti čast, želim ti sreću u životu, idemo dalje. Neće biti, bio sam pretežak, podcijenio sam ono, treće, četvrte, toga nema u našem sportu. Kad izgubiš ruku, poštovanje, idemo dalje. Prije meča pričaj gluposti, nije problem. Poslije meča šuti daj ruku i idi. Pobjedio ili izgubio? Šuti, daj ruku. Gdje sam ja sad? Ja nikad ne pričam poslije meča. Ja dam ruku, svaka ti čast, momak, bio si dobar, zgubio, pobjedio, isto. Tako da, sigurno će biti, moje borbe su spektakl, to ljudi valjda prepoznaju i možda zbog toga ima taj hype, ne znam, zaslužio, ne zaslužio, meni je tu, hype je tu i ja ne znam šta napravim, Da, nego da uživam u njemu, da. veliki event u Sloveniji, ja ne znam, možda jedan od najvećih MMA eventa što se održao ili što će se održati u Sloveniji, FNC 15, nastupaš u glavnoj borbi večeri protiv Žgele. Što ti kažeš, Da. kako Žgela kaže, svi ga vide, a svi ga prime. Ludilo, da. Mislim, ja to ne mogu da razumijem, da. Ja danas ništa od toga nisam vidio od Ivana, znaš, Ivan Ilić i Gabi,
prebili me ko konja, znači nijednog nisam vidio, vidiš, cijeli sam porisan, katastrofa, čovječe, ja nisam to vidio, tako da žgeda, ako budu vidjeti, ja ću te ubiti, ako neću vidjeti, da me na konti neće ću dati ruku, ali ako ću vidjeti, ću se sam bacati s nekog mosta, ako vidim da ga primim, ako vidiš, ti se smakneš, kontriraš, ali ok, pustimo sad to, bit će šta bude, ja sam uvjeren da žgeda nema šanse protiv meni, da je jednostavno nije taj klasa borca i da ću ga zakiseliti u prvi ozbiljni razmjeni, ja mislim da neće biti ko Spahović, da će biti puno gore, da će se provesti. Sad kad bi uporedio Spakovića i Žgelu, za koga misliš da je bolji borac i ko je kompletniji borac? A ne znam ja. Gledaj, u gore nisam vidio neke kvalitete ni u jednom ni u drugom, znaš. Spahović sad se istog, ja pratim ga na Instagramu, on radi baš neke greške, ono telefonira. A Žgela strašno. To što radi Žgela gore na nogama, to je strašno. To je mislim, ružno i strašno. Kako on vuče ove udarce, kako nema nikakve težene stavlja udarce. Ja pričam sa tehničkog vidika, znaš. Ne znam ko je gore, ali ne znamo kakav je Žgela dole. Da? Pošto nikad nije bilo dole. Kako smo vidjeli sad kad se je borio sa onim Brazilcom, izgleda da sproli su mu vrhunski bili. Obrana od rušenja mu je bila top, tako da mislim da je dobar Hrvač i siguran sam da će on u Ljubljani odmah ići u Hrvanje i da će me probat spraviti na pot. Mislim da će uspjeti u tome, a da tamo neće imati nikakvih problema, da će mu ustati i da će mu raditi onda. Ali mislim da će on bazirati svoju taktiku na Hrvanju, na izbjegavanju stojke, pošto sa ovu stojku, ja sam siguran da nema šta tražiti sa ovu stojku sa mnom. Jednostavno, koliko rupa ima, koliko propada, koliko ne možeš ti bacati dobrih udarca kad tako propadeš. Mada sam vidio ovaj nokaut, ima neki ružan nokaut, dobar nokaut, pa to kod mene neće proći, to sam ne siguran. Mislim da je ta borba bila na FNC-u, FNC Armageddon da je bila, da imate ono... Znači nekog nokautirao sa krošeom. Ja mislim da je to, nisam siguran, ali znam da je na FNC-u da je bio jedan ono. Mislim da ima, mislim, gledaj, to su on telefonirao, onda razrašao, ali kad pogodi jedan ide dobru seriju i dosta precizno, tako da tu nije toliko loše, samo što ovaj prvi mene neće pogoditi, pošto baš ga telefonira previše, predvidljuje, ne znam, kažem, ja kad studiram protivnika, obično to što vidim, to se i onda pokaže kao stvarno, i mislim da nema, gore nema šta tražiti. Mario, gore nema šta tražiti. Da, ja, kad smo radili intervju posle tvoje pobjede protiv Spakovića, ti si mi odmah rekao sljedeći je Matej Batinić, mislio si da ćeš odmah da radiš sa njim, ali na kraju je ispalo sa Žgelom da ćeš da radiš. Vi ste bili, ja mislim, zajedno tamo pre početka same borbe sa Žgelom. Ono, znam da si spominjao neka, ono, da si pitao sudiju za neka pravila za knockdowne. Da, on se je smijao, onda sad se izjasnio zašto se je smijao, pa okej, Žgela, sad smo opet okej, tako da ti ništa ne zamjerim. Mislim, gledaj, ja sam gledao ove intervjue, pa to je nešto nevjerovatno, kakav je to lik čovjek, simpatičan, nemam šta da kažem, nije, ne možeš ga mrziti, a možeš ga prebiti, znam to da vam kažem, ne možeš ga mrziti, pošto baš je lik smiješan i danas, znaš, jučer sam išao na ATT, imao sam intervju za Indeks, davao sam neki intervju za Indeks, PKHR, i pustio sam neko pismo da mi odgovorio, što opet na simpatičan način, tako da baš mi ono, lik je simpatičan, sigurno je prava momčina, ali da, ništa to neće znači u Tivolju. U Tivolju ću ga zakiseliti u prvi razmjeni, to je to. Može sad to da te opusti ono pred borbu, pošto vidim da ono, da kažeš ono po znacima navoda da ga gotiviš, da simpatiš ono, simpatičan je lik, smješan je, kako se preusmeriš na borbu, kako ga da kažeš zamrziš? Ma neću ga ja, ništa, to ću ga ubiti odmah. Ma nije to problem, ne znam ga je osobno, ja ne znam njega osobno, ja vidim po intervjujah mi je simpatičan, znaš, o svima, ja mislim da je svima simpatičan, ono lik čovjek, a nema to nikakve milosti u borbi idem da ga ubijem, on će od mene, ja ću njega, a na kraju ću ja uspjeti, to je sigurno, i onda idemo dalje. Ljubljana je samo jedan step up i onda idemo dalje.
Da, pripremaš se u Trojan Pula kod Zelga Galešića. Zelg najbolji, što bi Zelg rekao, najbolji trener na Balkanu. Jedna od, ono, što se meni, kako ja vidim, kako sam upoznao te likove, jedna od, ono, korektnih ekipa, ono, dobra ekipa, svi su zajedno, Bažant, Vrtačić, Vitasović, i vidim da su te prihvatili, super. Ma ja sam tamo kao kod kuće, sad su me primali još u Viber grupu, sad su gotovi, neću se nikad riješiti. Ne, ne, baš se dobro su me prihvatili momci, stvarno je taka lijepo društvo, lijepa ekipa, pomožemo si puno jedan drugom, tamo imamo šefa Zelga koji nas ne štedi, znaš, a danas sam baš imao loš dan tamo. A, znaš, kad tođe neki loši dan ponekad, danas je bio baš loš dan, a na kraju Zelga pohvalio i to je ono šta, znaš. Teški sparing i teški dan, imaš dobar, imaš loš, dobro da je bio danas, to neće biti u Ljubljani. Jel vidiš taj neki napredak, ono, sad iz borbe, ono, od posljednje borbe sa Spakovićem, jel vidiš moj neki napredak u MMA? Ma da, mislim, to sad, znaš, sad pogotovo šta kad se pripremamo na žgeru, pripremamo se puno ono, obrambno hrvanje imamo, radimo takedown defense, puno mi pomože, dođe i Ramos kubanski u wrestler, on je bio reprezentativac, bori se isto, znaš, bio u repki kubanski, ovaj Aurelio Ramos. S njim puno radim na tome. Normalno, Zelk, svi, cijeli game plan mi bazira na ovom defenzivnom hrvanju. Tako da, mislim, napredak se vidi. Sigurno radimo puno na tome, tako da pokazat ću ovaj napredak u Stožicama ako bude ovaj pametan i ide na Hrvane na takedown, pokazat ću napredak, inače ću opet pokazat samo jednu razmjenu i nokaut. To sve zavisi od Čgele, da li budete vidjeti moj napredak ili nije. Da, ja sam se iskreno iznenadio sad kad si radio protiv Spakovića, ono, iz donje pozicije, pao si dole, ja sam, ono, pomislio, rekao, gotovo, sad, ono, sad će Toma da nametne njegov stil. Kad su, ono, laktovi krenuli, ja, ono, u životu, ja dosta pratim MMA u posljednje vreme, ali nisam video da neko iz donje pozicije onako radi laktove, da je toliko aktivan. Jel to došlo Pa da, samo to od ću, sebe, mislim. kako je? Pa dobro, to me je Zelk pokazao par tih laktova, ali meni laktovi baš idu dobro, znaš, ja dođem iz Muay Thaia, pa i tajming je, znaš, kad ti udariš, svaki put kad ideš ti grandan, pa ti mi daš vreme za lakan, da. Sad, možeš ti preći gard, da, možeš ti preći garda, kad ti pređeš gard, sve lakše usta, znaš, najteže je usta sa full gard, sa zatvornog garda. Onda kad mi dođeš u half guard, tamo već nemaš šanse, ako mi dođeš u side, ti ustanem odmah. Tako da, ako mi ostaneš u gardu, laktarit ću te sigurno, ako mi pređeš u half guard, teško radi štetu, ako mi pređeš u side, ću ti odmah ustati. To je taj plan. Ali najbitnije je probati izbjegavati rušenja. Da? Znači, puno radimo cage wrestling i puno radimo ovaj, obrana pred sprawl, da. Ma, uopće mislim da neće imati nikakvih problema i da padnemo dole i da padnemo dole sad već neko vrijeme trebam brazilijan džicu tako da se i tamo mogu dobro snaći. Nemam, mislim, uopće nemam nekih problema sa parterom. Gdje god bude htio žgira da se borimo, tam ću ga prebiti. Da. Ovo je tvoja druga borba na FNC-u. Kako si zadovoljan sa FNC organizacijom, pristupom organizatora prema tebi sa Draženom Forgačom? Ma top. Mislim, gledajte, ne mogu sad da kažem da u Valhalli nije bilo top. Nejcu u Valhalli isto radi top. Zlatko prije Mahić u VFC-u je bilo uvijek top. FFC je imao sve osim publike. Znači, imali smo od uvijek tu na Balkanu odličnu organizaciju, ali čak mogu da i kažem da su ovdje malo vidi se da su možda financijsko malo jači, da baš ti sve obezbede, nije nikakav problem za ništa. Produkcija, videoprodukcija, kako rade reklamu, koliko imaju oni društvene mreže pokrite, kako to ide, to su baš odlični, mada je isto Neitz i Valhalla na baš visokim nivoju, ali mislim da je tu najveća razlika uložen financijski. I momci znaju kako se to rade i onda imaju još mene koji
Mislim, gledaj, ja kontam šta treba napraviti da ti napraviš event zanimljiv. Meni je problem bilo u nedjelju, bolje kao biti sa porodicu, ja sam išao u Zagreb. Ja znam da je treba sad napuniti ovu salu. U srijedu preskoči trening, ja idem opraviti medicinske obaveze. Sad ja znam da mi je bitno trenirati, biti spreman i odraditi dobar marketing. Znaš, to je to za event, od toga smo borci plaćani, ali od toga je organizacija živi, a ti kao borac jedne organizacije trebaš napraviti sve za to da ona živi. I tako da jedan sa drugim idemo i nadam se da bit će opet jedna uspješna priča. Bitnije od poraza ili pobjede je da pružimo dobru borbu, da dam sve od sebe i da bude trener zadovoljan. Kako bude trener zadovoljan da izgubim, ja sam isto sretan. Znaš, meni je bitnije od rezultata moj performans. Rezultat je ono drugi plan. Kad sam ja i trener zadovoljan s performansom, rezultat me ne zanima, mada mogu da kažem još jedan put, da sam siguran da ćeš Gera da obleži u nesvijesti na podu, u nesvijesti, znači, pošto znam, on je lud, on će ići u razmjenu, on ludu razmjenu sa glavu gore i kad ga cepnem sa krošejem, to će biti kraj priče i neće se ni sjetiti ove borbe. Jel vidi, imaš sad u glavi ono sad kad razmišljaš kako vidiš taj tok borbe, kreće borba, šta se dešava? Pa imam plan jedan da ideš Gela odmah u napad sa glavu gore i da ga kresnem, da ga zalijepim, da će spavat 5 minuta na podu. Onda imam drugi plan da me baca na pod, da se umori na podu i da onda u drugu rundu kad ustanem da ga prebijem opet ko konja. Samo se nadam da neće me opet uhvatiti neko ludilo, da neću se sprdati i se zajebavati kao što sam to radio sa Spahovića, bo to mi baš nije lijepo gledat i mislim da to ne prističe nekom fajtu, tako da mislim da ću biti ozbiljan. To, znači prvo vidim da ga uspavam sa jednim krošem da bude gadno, da će spavati 5 minuta na podu kad se prvi put spusti u razmjenu, a druga stvar da bude raditi taktički, da me baca na pod, i da kad se dignemo, da je onda tamo kraj priče. I to su dvije. Ja sam vidio kakav ima on kardio, to je strašno. To je strašno. Ni u jednoj borbi nema kardija na nivoju, a meni to ne predstavlja nikakav problem, tako da tu u svih segmentah imam, ja mislim da sam bolji borac i da ću to dokazati u Stožicama. Da. Znaš šta, ja radim intervju, borba pre tebe, ne znam s kim sam radio, radim intervju i čujem neko se dere nešto iza, šta se dešava, neko skače, ja se okrenem, ono ti, ne mogu da verim, ja ne znam da se neko nabrijava na borbu ko ti, ono, prvi put sam ono video. Ja gledam ko je haos, šta će reko, sad će izbiti tuča, reko, pre kaveza je. Ba da, to sam ja, da. To sam uvijek ja tako. Ja se baš nabrim na borbu. Ja to sa mnom 5 minut prije borbe sam ono, baš u svojem svijetu i to ja onda ponesem i u kavez, da, ovo ludost. I nikad ne znam šta će se desiti. Može ova ludost da me košta pobjede, a može ova ludost da napravi spektakl koji ga je napravila u Sarajevu. Znači, to je dvorezan meč, da. Da, jedno je sigurno da ćeš napraviti show i da će biti dobra borba i Ma ljudi što da. najviše očekuju da će biti krvi. Ljudi krv najviše vole da vide. Slušaj, meni najviše da se ja zabavam u borbi, da znaš, meni je to zabava, znaš, ja kad idem u razmene, ja se i posmijem, znaš, ja sam danas dobio, stvarno sam dobio batine na sparing, od svih, gledaj, bio sam kanta, ali da ti kažem da nisam uživao, ti kažem da se nisam tuko, znaš kako sam se ja tuko danas, ali svi me pogađali, ali čoveče, ja nisam odustao, došao, ja i Vitasić radio, prebijam Vitasić, op, stop, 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 lakše, lakše, o, prebijam, nisam pogodio jednom, znaš, a to on, mahao sam kao lud, znaš, ja u tome uživam, ne znam, ja baš uživam u tome i to me puni, to me gura napred i dok god bude tako, ja budu tu. Šta ti je, sad kad bi mogao da biraš, kickboks ili MMA? Šta bi izbrao? Kickboks, ne, kickboks, mislim, ako bi mogao da biram kickboks za iste pare, za istu medijsku pažnju, za ista publika, mada ne znam, znaš, mada sam se malo, ma ne, mislim da bi ti rekao godinu nazad, sigurno ki ne znam, ne E, znam. da te sad pitam ovako, možda, jesi se možda razočarao sad kad si ušao u MMA? Sigurno je MMA ima više pažnje, ima više novca, jel ti krivo možda zbog toga? Što i tako nije u Ne, ne. kickboksu.
Ma ne, pošto znaš, kickboks je gotov. To je to. Nema nikak, ne, nije nešto, ni nešto išlo krivo. Ovaj MMA je sad preuzeo sve. Žao mi je zbog toga, ali ja više nego u kickboksu, ja ti kažem, ja sam uživao u tajskom, talijanskom boksu, da, sa laktinima, sa onim, znači, ono je prava stvar. Ali toga više nema. Sad je MMA atraktivan, dobar, mislim da dosta, znaš, dosta se popravio meni MMA kad se je počelo ovo ustajanje. Znaš, trend je sad da ljudi, borci ustaju. Da borci više ne ležu na podu. Sjetiš ti, ne znam, 10 godina nazad, kad je bio takedown, da? Da. Ono je bila borba na parteru onda. I sad to brzo gore, opet i šora gore. Mislim da se sad 70% borbi, 70% MMA održava gore, da, u stand-upu. Da, vidiš, evo isto, dosta kickbokseri u posljednje vreme sve više šanse imaju. Adesanja je koliko godina vladao Da, UFC pošto kategorijom, sad se pojavio se da. Pereira, haos je napravio, bio dvostruki šampion u Gloriju, osvojio dva pojasa UFC-u za kratak vremenski period. Dobra stojka, dobro defanzivno rvanje, odbrana od rušenja, dobar sproli. Da. Dobar spro, dobar cage wrestling, da imaš da ne ideš dole i brzo ustajanje. To je to, znaš. Ako ti možeš ustati u wrestleru i black beltu, ne pomože tebi Black Belt kad ja ustanem, da? Spominje se dosta neke borbe sa Ilićem, sa Darkom Stošićem. Dalje, koliko je realna sad ta borba da se desi ako pobediš Žgelu sad u Sloveniji? Da li je realno da se desi u Beogradu? Mislim da da, mislim da će, da, mislim da bi Darko, da, da Darko, ono sad, gledaj, ja sam mislio, stvarno sam mislio da toga nima ništa, znaš, šta će sad stušiti sa mnom, da, on ima ovaj KSV pobjed, dobio je malu taru, uživa neko obiteljski život, sad kad zove KSV, uzme lovu, pobjedi, on je šampion, da, gledaj, sam ga opet napisao da bude u prvom redu, ja mu kupio od zemlja, ja neko forgio, ajde, e, ajde, Stošiću dvije karti, platim obavezno, ali kad potpišem ovaj meč, ću biti 100% da ću ga pobijediti. Onda, znamo svi koliko su šanse realne, da, da ću ga pobijediti. Ali gledajte ljudi, ajde recite mi koliko su šanse da bude meč dosadan. Nula. Znači, meč bude spektakl i prije meča, i u meču, i posle meča. Ovo će biti spektakl koji Balkan još nije video. Fabian vs. Stošić, to je sigurno. Znači, zašto ne onda? Ako on, ali opet kažem, nisam u poziciji da bi mogu sad ovaj meč ja tražiti. Ali opet gledaj, kad neko priča dobro i kad onaj drugi uhvati priču, što ne, znači gledaj, što ne. Ja bi, ali opet da pričamo, da se vratimo, imam sad za 3 nedelje ozbiljan izazov kog treba ozbiljno uzeti i ne mogu da sad mi ide fokus na neke druge stvari. A sa Aleksandrom Ilićom mislim da je ovo realan meč, onda posle pobjedim ili izgubim sa Žgelu, mislim da bi sa Jokerom mogli lagano to odraditi. Mislim da bi bilo njemu kuli, meni kuli, ne znam. Da to bi bio, zamisli ono, koji je to hype, radiš Sarajevo glavni grad, radiš Ljubljanu, radiš Beograd, sva tri main eventa, pa ne znam, I ono, onda još to kratak vremenski period. I ono debelo onda još u Podgorici, da? Onaj debeli koji je kičo, kako se Stamatović. Onog debelog trebam prebiti, znaš kako pričam. Ono, to je sigurno. Ono debelog, taj debeli si je potpisao, križ se narisao na karijeru. Znači, to je to. Svadio To se samo priča, lag. radili smo intervju i on je rekao da baš želi borbu s tobom i da će skinuti ono na 100 kila, nije mu problem. Da, 100 kila kad napravi, onda znaš šta, neće on 100 kila nikad nema, idemo na 120 kila. Pošto sad, ako skine on do 100 kila, onda si ja odrežem ovaj prst tako, gledaj. Od ovde si usečem prst, ako skine ovo debelo krme na 100 kila, daj molim te, pogledaj ga kakav je. 2,5 metra jebote, ima 135 kila, ja mislim, kad hoda normalno. Kak je 100 kila, kičo, nemoj. Ali možemo praviti neče, gledaj, u Podgorici, samo pogled, gledaj, tu sad za kiselim žgelu, onda Spahoviću udara low kick, ja blokiram, on zlomi nogu, pobedim Spahovića, ne Spahovića, Stošića, onda Ilića, onda sve ću pobijediti. Ja ne znam, ono, Da.                                                                                                                                                                           ││     ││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 
Ako sledeća pobjeda, ja ne znam ko će, ti ćeš imati borbi, ja mislim, za naredni 5 godina da se boriš svaki 2-3 mjeseca je. Mislim, sigurno ne, gledaj, ja sam sigurno da ću pobjedići Gelu. Mislim da su mi favoriti, ja mislim da sam favorit, na kladionici ću biti ja favorit. Ja se nadam. Mislim, nadam, meni je sve važno. Kao gledam sebe, bio sam favorit sa Spahovićem, za sebe ja sam bio favorit, za one koji ne znaju nisam bio, a sad sam favorit za Žgelju, a onda će biti favorit Stošić, to da, Stošić je favorit, veliki favorit će biti Stošić, sa Ilićem Lili, a Kićo će biti underdog 21. Kićo 21 underdog, Pa to je sad to. sa Kićom sam Mislim, radio. imam... Kićo mi je rekao kako se zove, izvini. Rekao mi je da imaš užasno rvanje, da imaš dobar stand up, dobar trash talk, ali da imaš užasno rvanje. I da bi te Da. zabetonirao sad, šta to znači? Da, bit će, svi će o mene zabetonirati. Svi su oni rvači, da. A onda bio sam pretežak, bio sam ono, bio sam treće, bio sam četvrto, a najbolji rvač. I tako bude i Kičo. Zanima me, koga najviše sad ceniš iz ove MMA scene? Kog borca, čiji stil Sva, borbe ti se sviđa? svakog cijenim ko uđe u ring, i Spahovića, i Dajčmana, i Žgelju. Ali znaš kome je sad na Balkanu najviše prorastao u srcu? Ivan Erslan, ne, Erslan. Da, Ivan Elf. Erslan. Kako se on vratio posle onog nokauta, kako on otišao trenirati, šutio, otišao trenirati tamo u Floridu, pustio porodicu kući, vratio se, ubio onog Ukrajinca, ovo sad će uzeti pojas, sad ga ne može niko ustaviti. Gledaj, ako ovog momka sad ne može niko ustaviti, znači ono je sad, ono ima takav sad snagu, znači, znaš, kad se vratiš, tako se on vratio, posle, uzeo je težak meč, znaš, posle takvog meča, ja sam bilo, šta to radi čovjek, takav težak meč opet, da, gledaj, pav, ubio čovjeka i sad i dalje, mislim, kralj. Cijenim, ma ne mogu da ga kažem, ne mogu reći da ga cijenim najviše, ali verovatno mi je on najomiljeniji sad borac ovdje. Da bi za nekog navijao najviše, mislim, opet su naši Trojanci, da, koji su svaki dan sa mnom, pa je tu, znaš da je tu srce drugačije kuca kad se bore nego drugi. Evo, Erstan mi je super, a Darko mi je isto top, ma Darko mi je top već godinama, tako da Stošić mi je poezija za ga gledam, da. Tako da, ova dva borca sta Da, i ta baš mi petorka je draga. dobra. I najviše od svih navijam za Nedoha, normalno, Slovenac, naš momak, sad ovaj milion će uzeti, nadam se, kako sad pratim ga stalno, sve one storije, kako trenira sad sa Rakićem, sa ovim vašim Srbom, kako je Neka. mlad Srb. Ja, ovo isto zlja je neka zvirka, 20-godišnja, strašna. Da, mislim, pratim, baš pratim, da pratim sad tako naše Trojance i onda bi uključio TV da baš pratim kad se bori Erslan, kad se bori Stošić i kad se bori u to Rakić i kad se bori Nedoh. Ove momke pratim. I sad bi popratio i kad se bori ovaj gospod Jovan Leka. To bi Da. popratio, da. Da, To bi ozbiljna uključio ekipa se od napravila drugog tamo onog. kod Rakića, Jovan Leka, Jakov Nedoh. Da, Vlado, baš imaš dobra. dobru priču. Bar dobra priča, dobro je to posložio Rakić, nije otišao nekam, znaš, dao šansu novim na našim mladim borcima, baš je kralj ovaj Rakić. Pa, znaš kakva je to inspiracija čovjek, ko imaš fight na UFC 300 i povedeš u kemp 5, 6, 3, 4, 5, 6 mladih regionalnih boraca. Znaš kakav im je to vetar u leđa. To je to što je momak napravio, to mu je za skinut kapu. Cijela regija mu treba skinut kapu. Da, ja mislim da je to put kojim treba da težimo, ovaj jedan težak sport, da kažem krvav dinar, ne zarađuje se puno i da kažem malo nas je na Balkanu, treba da se podržavamo, da guramo jedni druge kao što je to Rakić napravio sa tim kampom. Nije zvao neke tamo strance, nego je zvao naše ljude iz regije ovde. Da, baš pohvalno, znaš, i samo se nadam i mislim, siguran sam da ima sve od teh momku. Ovi momci mu pružaju
sve što mu treba i nadam se da će pobjediti, nadam se da će uzeti pojas u novu ekipu. I onda ne može ništa, niko ništa reći, znaš. Onda imamo u regiji kemp, imamo u regiji borce, imamo u regiji trenere koje mogu to zgurati. Komentarišemo ostatak karda FNC 15. Bori se Želva protiv Jankovića, Beruš nastupa isto, par momaka isto iz Slovenije. Kako komentarišeš ostatak karda? Tu sam malo loš, znaš. Ja sam malo slab sam tu na ovih, znam par boraca FNC, nisam neki poznavatelj, sad sam se to počeo, sad sam malo pogledao par eventa, a za nazad nisam, gledao sam ovog u Beogradu, gledao sam Sarajevo, gledao sam Pulu, to je to. Ne mogu baš puno reći, znam da je Željva tu, kao što sam već rekao, imam neke par loših rezultata, ali ne toliko loših performansa u posljednje vreme, tako da pokrali su ga gadno na, na ovem Bernaklu, pobjedio je čisto meč, nisu mu dali to. Ja sam bio malo ono, začuden. Ono sa Jankovićem sad se bori, bila je ozljeda u Puli, tako da dobar performans isto do ozljede, bit će to jedan lud meč, mislim popraćen sa navijačku skupinu Green Dragons, bit će ludo, ludo atmosfera, 100%. Onda baš borac koji mi je dragi, koji mi se sviđa, koji od kojeg se nadam da će stvoriti velike rezultate, Jan Berus. A onda je to što ja znam, ja mislim, ko se još bori? Vujić. O, ne, vratio si. Ja mislim, sad ćeš reći, rekao Kića Stavatović, pošto i Kića Stavatović radi. Da, Kićo radi sa nekim, da, video sam sa nekim Krokop tim. Dobar je Kićo. Mislim, dobar je Kićo, stvarno je dobar lik. Želim mu da ga prebi onaj Zagreba, tako da navijam za onog Zagreba. Da ga prebije jako, sve jedno neko povijedi, samo da bude dobar meč, a vraća se i Uroš Jurišić, Bernater, evo, tog meča se baš veselim. Ovo se veselim, vidiš, to je baš uspjeh da se Urke vraća, nadam se da sa lijepu pobjedu, i to je to, da, viš, to je to, mislim, ostali mladi borci, ne znam ostalih mladih borca, ima kojima još. Ramos je zvir. Sad smo radili u četvrtak, u petak smo radili sparing, koliko je momak napredovao u stojki, to je nevjerovatno. To je možda talent koji može napraviti puno, puno. Wrestling mu je, hrvanje mu je, mogu da kažem da je Kičos, čako je Kičos Stamatović ekipa selski Hrvači, da, koji su hrvali po selima, znači idemo Hrvat u ne znam, u Split, idemo Hrvat u Split, ovo je momak koji je hrvo na pokalih svijeta, da, znači svijet World Cupih, da, Hrvo je po cijelom svijetu bio u kubanske reprezentacije, to je strašno, kakav je to sportaš, to je ono što Kičo i ostala je hrvatska ekipa ovdje nije još vidjela. Tako da da, definitivno Ramosa se baš veselim i bit će ludo. Met, mislim, FNC bit će ludo, karte idu strašno dobro u prodaju, tako da se, mislim da će biti uz duše. Hoće se napuniti Stožica? Pa puna dvorana, mislim da su otvorili samo jedan ring, da? Da je kapaciteta nekih 5000 ljudi samo, mislim da. Ako ne otvori gore, bit će... Da, bit će puno, bit će rasprodano. Ne mislim da bit će rasprodano koji tjedan pred eventom i vidjet ćemo. Tako da, siguran sam da bit će ludo uz duše, da bit će najbolji FNC do sada i da će Forgi jedva čeka da se vraća. Tako da sljedeću godinu, 13. aprila, imam 40 godina. Mislim da bi bilo primjerno da radimo 12. aprila FNC, a 13. after party, da. Za 40 godina Miranovih, tako da to je to. Sad biti after party neki u Medulinu, 13. april je Medulin, FNC. U Medulinu, ja sam rekao u Medulinu da bori se za moj rođendan se Boris Spahović, a na after party će pjevat Mario Žgena. Mario Žgena će mi pjevat za da after party, to je sigurno, to je dogovoreno.
ako bude došao kod sebe od nokauta, samo to još trebamo da vidimo. Znači, trebaš vježbat pjesme da ti ne fali repertoara, pošto bude dug party, dugo u noć. A ne, nije to strano za Žgelu. Žgela isto voli, ne znam da li sad pije, ali ono priča što sam čuo koliko je pio, ono je stvarno ozbiljno. To je strašno. To je strašno, da. A to je strašno. Ne, ja sad ako horažem neko vreme nisam, ne pijem. I baš mene zanima više ta priča, bit će, možemo se zabavati brez alkohola, možemo se provesti dobro i u dobrom društvu sa dobru hranu, tako da, eto. Da, zanima me koliko sad klinci, kad si odradio ovu borbu, znam da su ti klinci u sportu, vidio sam, pratim one tvoje storije, košarka, futbal, jel su ispratili ovu tvoju borbu, kako oni vide celu tu situaciju? Da. Pa da, oni su moji najveći fenomi, znači bolesno, oni znaju sve. Znači oni znaju sve, Mario, Žgeru, sve oni sad znaju. Jedva čekaju meč, bit će tamo u prvom redu. Uvijek su tamo moji najveći navijači. Znaš, učim ih i ja da su sportaši. Znači, mislim, volio sport. Ne sjetio se života bez sporta, tako da svi su početi rad kad su bili 5 godina stari. Ja ih nikad ne silim. Najbitnije je, uvijek im kažem da je najbitnije da se zabavaju, znaš. Uvijek se smijemo, izgubili, pobjedili, bitno je da se smijemo, da se zabavamo. Vole, baš obožavaju sport. Ja ih stvarno, ne treba da im kažem, idi na trening, trebaš to, nikad to ne kažem. Ja samo da se zabavaš, samo da ti je lepo. Nema veze rezultata, znaš, kad je deca, najnebitnija stvar rezultat, samo da se igra, samo da se zabava i da se ne laže, da se ne vara, to mi je meni bitno. I onda idemo i na gledat Milan, znaš, na stadion, idemo 5-6 puta godišnje ih vodim na stadion, oni su baš prudili za Milan, znaju sve, pratio taj futbal i mislim da su veći navijači od mene, tako da baš sam ponosan da bi uspjelo to dovesti u prenest iz mene na njih po ljubav, tako da imamo stvarno neku zajednu stvar i uživamo u tome. Da, još ako vole Luku Jovića, ja pratim Milan zbog Jovića, na primjer, ono, igrao je za Zvezdu, ja navijam za Zvezdu, tako da mi ono, voli Milan. Znam, otvorilo se lijepo sad Joviću, da, na početku nekako izgleda kao da je zafurao svoju karijeru, sad izgleda se u Milanu opet našao, zabio par golova, tako da ima nade da se... Ima sad, nade da se... Ovo sad kad je dobio crveni, kad je pogodio, ne znam s čime ga je pogodio, i kad je udario ovog protivničkog igrača i kad je crveni dobio. Mislim da je to bilo u prvi. Da, da, da. Da. Dobar lik, ali malo mislim da je problem tamo nedisciplina, ne znam, ono, znaš, to smo mi Balkanci, da, nekako nek džavo nas može odvesti na neke druge... Nekako ova disciplina je bila kod njega neki problem, čuo sam tamo kad je bio Real Madrid, kad je bio onaj COVID i to. Onda u Fiorentini, vidiš, isto se nije snašao nešto u Fiorentini, da? Da. A sad u Milan, kako je počelo, isto je izgledao da biće samo jedna mala stanica, a sad nekako se otvorio, pa mislim da čak i može da se izbori mjesto u ekipi, vidjet ćemo. Nadam se da dobro bi bilo za Milan da dobijemo još jednog strajkera, znaš. Jel može za kraj da pozovemo publiku da dođu u Ljubljanu, da podrže event, da podrže tvoju borbu? Evo, svi koji volite dobru borbu, svi koji volite beskompromisan rat, mislim da smo i Fabian, da sam ja i Žgela garancija za neodustatak, garancija za rat, garancija za atraktivan meč i za težak nokaut, tako da... Jedan od nas, to će biti Mario Žgera, bit će nokautiran. Ja vam to obećam, bit će baš gadno nokautiran, bit će krvi do koljena, kao rekao on. A čak ja mislim da krvi neće biti, da bit će samo jedan. Italijani bi rekli, nokaut seko. Ništa, Mirane, želim da ti se zahvalim što smo odradili intervju, bilo mi je drago i nada šta da ti kažem, neka bolje pobedi. Hvala ti puno na intervjuju, hvala ti puno što radiš za ovaj sport, treba nam takvi ljudi, trebaju nam takvi intervjuju i takvi portali, tako da sretno, vidimo se u Ljubljani i daću ti intervju posle meča, ok? Pozdrav! Važi. Ljudi, ovo je bio Miran Fabijan, zapratite Mirana Fabijana,
Dođite, FNC Ljubljana, 30. mart. Ko ne može da dođe, neka kupi peper i ono, par eura je ništa, naročito, tako da time podržavate organizaciju. I šta da vam kaže, vidimo se u Ljubljani 30. marta i pozdrav za sve pratioce MMA Respekta.